i Goca nekoliko nedelja prije toga, znači sve je smišljeno, ja je sve isplanirao, nekoliko nedelja prije toga Goca odluči. Sad će ona mene zaprosi. Ja sam te prvo zaprosila! I to je bila Lady Gaga za Slijedi Lazy, žele biti ja. Kao mi. Kad idem u provod, ne treba mi povod. Kad idem u dvoboj, ne treba mi oklop. Kad idem u ponor, nemoj bacat konop. Zaš, jer ne želim vašu pomoć, a? I ne želim tu glumatata. Zadovoljno sa današnjim snimanjem. Ja sam. Još imamo jednu. I danas smo radili 3 emisije radnje. I ostala mi još jedna za snimanje. Ne snimam da vlogujem, zašto ono, preokupirani smo sa scenarijima i ostalim zezancijama. Radili smo recenziju za Xiaomi. Meni je posao da pričam telefonima koji imaju sve znam. Na kraju klipa ću da vam stavim neke recenzije koje smo do sada radili, da možete ih pogledate, a mi sad nastavljamo dalje. Poletio da se snimaju vesti. Dobrodošli u vesti u 18 časova. Nemojte se subscribe-ovati, nemojte lajkovati video. U najbitnijim vestima. Dario nije smršao. Neko ko dobro ovako se zavrtim. Če slomite u stolicu. Jutro smo počeli snimanje emisija. Sad je 4:10. Napolje pao mrak. A nama dan tek počeo. Daža crno-bela muzika. A ne, crno-bela muzika. Da. Ne sad skonto. Napravio sam ozbiljnu grešku u prošlom videu. Zbog te greške bih želao svima vama se izvinim iz dubine duše. Veoma mi je žao što sam rekao da ne volim suve stvari, a što je to bila laž. Ja mnogo volim suvo meso. Gotovo ne mora ništa da kaže, samo stavim slušalice. Ne. Šta je? Šta misliš što je muzici? Užasno je. Ovo je užasno. Deo kad se izvinjavam dok je crno-beli video. Ne, ja sam što... Pustim ti crno-belu muziku. Ne možeš da bude muzika kad neko peva... Moci, nemoj, ubit će nas ljudi. Izvini se svim fanovima i reci da obožavaš Billie Eilish. Izvinjavam se svim fanovima što obožavate Billie Eilish. Jako mi vas je žao. Nije da ja ne volim. Samo ne slušam da je. Želim da se izvinim svima što se zaprosite ove koje ne volim Billie Eilish. Eda ti da mi je šamar ako stvarno može. Ajde. Zašto? Pa ne, nikad. Da li ti misliš se neki idiot ko bi i ja dozvolio meni moja verenica odvali šamarčinu. Neći se mene to odvalaš mi šumačom. Nije, u redu. Sprem se ti iščaš i vrat. Znaš se ti je ulošao? Znaš se ti me ulošao? E ti me udari. Gde? Šamar. Ajde, možeš. E. Dobre, ja. Gdje će te udariš šamar, jesi ti normalno? Aj, uzmi jastuk i udari gnač, što možeš kao da mi udariš šamar, da nikako bi ja izgledala da mi udariš šamar. Ja ne umarla, vrat! Goco, šta radimo? Idemo u goste kod mine. Šta stvarno radimo? Šta stvarno radimo? Neću da priznaš. Dobro, ne moraš da priznaš. Brate, ne moraš stani, da priznaš. Stani, stani. Video sam na YouTube-u da je jedan čovjek napravio brutalnu kuću za kerove. Pogodi ko je taj čovjek. I duguješ mu nešto. Tom čovjeku. Nisi mu vratio nešto, ukrasio mu. Ali, eto, kad mislite da neće, ono baš hoće. Muđim čale. On je čovjek takvu kuću napravio, znači mi u životu nećemo takvu kuću našu, brate. Znaš kakvu kuću napravio za Kerova? Ja ne mogu to verujem, brate, šta lik radi, na kog gledam i ne verujem. Ja mislila kao strani neki klip, vidim piše ono, Ćaletova radionica. Subscribe već našo kod ovog. Jedno što je napravio stabilizator za kameru, onaj kran, brate. Priznaj zašto idemo kod mine? Pa idemo da kupimo Christmas vibes. Ako sećate kad god sam išao u Žišku na posao, šetao sam baš tom ulicom, pored tije zgrade uvijek sam komentarisao koliko brzo napreduje. I mogu vam reći baš iznapredovalo. Skoro gotova zgrada za godinu dana, čoveče. Mini, kupili smo mini rani paketić. Kupili smo joj ovo.
Wow, to se meni stalo mnogo više svidlo. Ovo sam ja izabrao. Ja ovo nikad nisam imao. Mislim da će se svidjeti sigurno. Ajde, snijem ti sljedeće kako šetaš. Snijem kako šetaš, aj nastavite. God sam za kadar, okreni se, neću dva put. Pa dao sam da ti mene ošamariš. A stala stabilna mi ispala kamera, brad. Naći parking stan u Beogradu je noćna mora. Koliko sam provali, 15 mi to tražiće parking. Šta kaže, ne morate doći, a? Mi smo treba doći u 6, sad je 8:20. Sve je kriv parking, ništa mi nismo krivi. Ti imaš jako dobro čelo za čvegere. Ne. Jedan čveger. Upala si mi šamalja, tebi jedan čveger. Aaaa, sad ću mi uzeti crveno. Imaš šminku. Izvini, ste jako. Izleta mi prst. Ovo ste šamar. Nije bilo gore šamar, ajde. Jeste, bilo gore. A baš dobro. God se videla nešto na Instagramu i sad će me da pokaže. Pravit će se kada je to njena ideja. Znam ti ja sve kafanski trikove. Nemam razbije čaše, brate. Znači, da smiješ da se kladiš sa mnom, da ću ja da brže popijem ove tri čaše nego ti jedno u malo. Dobro. A ima samo dva pravila. Ja prva mogu da popijem moju prvu čašu, to je prvo pravilo, ali ti ne smiješ onda da piješ svoju, dok ja ne popijem svoju prvu. Dobro, imaš kao prednost. To je prvo pravilo, imam prednost jednu čašu i drugo pravilo je ne smiješ ti da diraš moje čaše, ne smiješ ja tvoje čaše da diram. Ovo ima dlaku unutra, neću da pijem. Je li to prank? Nije. Gleda ketina, brate. Nije dlaka, to je neka, to jeste. Je ovaj... Neću da se gladiti. Ma nije. Šta se rada s vodom? Dlaka je, brate! Aj, ovaj bacit. Ne, ovo znaš, Bor. Ne znam. Ne, veš ćeš uradit s mojom čašom. Ostavim čašu. Pljuđeš mi u čašu. Neću pljuđu. Samo zvrani fond. Ti radi svoj, ajde. Ne, ja neću pipnu tvoju čašu. Pljunut ćeš mi u vodu, neću! Tad smeta! Pustiti, pa to je pa ne diram čašu! Pusti! Pa ne diram čašu! Pusti tu reformu! Šta? Ne sveš diraš moju čašu. Daš da popiješ ove dve koje se ne jednu pivu. Nemoj! Nemoj! Ne rešeno. Čekaj. Jesi znala za to? Ne! Znao. Pretpostavljam ćeš nešto uraditi sa ovom mojom čašom. E, druga fora. Ti svoj nisi popio, ja moj jesam. Znaš, popiš tri. Prvo ja ne znam da ti mogu popiti tri čaše. Aj snijem. Znam, ja to kad... Ovo je najbolji deo optoga. Neee. Popio, evo sad... To je... Ti mi izgubila optogu sad zašto nemaš popit vodu. Skočao na pola puta. A smislam nešto jedan posla pijem. Ne, ja mogu. Koji si loser? Džaba ti svi trikovi, brata. Da to, da tu uradim, da to ja tebi skočim. Može? U, pa ja bi smijela, ti ne možda skočiš toliko. Pa zelo da ga skočim. Ajde, ajde. Ajde, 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 skoči. Skičo se slovi. To je to. Lifehack Socks 11. Zavrneš, izvoriš. Znao sam da je fake, znači znao sam da je fake. Znate šta je još bilo fail? Gocin pokušaj da mene zaprosi. Ajde vam objasnim šta se dešavao. Ovo nikad nismo trebali da izbacimo na YouTube, mene je bilo malo sramota. Pre same prosidbe jedno, moguće jedno par meseci i više. Dobre. Sam ja razmišljao to da te ja zaprosim, kao kako bi te zaprosio. Neko sećaš, tamo sam spomnio neko putovanje, mi negdje idemo
i kao stalno sam komentarisao da imam kao neku specijalnu destinaciju tu kao zadnju. Ja sam te pitao gde su se tvoje babe ljede upoznali, tako nešto, bila neka fura, pa idemo na to mesto. Da. Na kraju smo našli te, to glava i je bilo samo vrijeme kad ćemo da otputujemo, znači to je jedno što je kao, znači ono, datu smo već bili zakazali. I Goca, nekoliko nedelja prije toga, znači sve već smišljeno, ja već sve isplanirao, nekoliko nedelja prije toga Goca odluči, sad će ona mene zaprosi. To muškarci radili kao ženama, kao na mene ostave na svom laptopu, onako otvoren kao sajt za kupovinu prstenja, kao verničku. Ali inkognito stave. Da, inkognito, ono to kao devojka dođe i slučajno vidi. Ja iz ugla ono vidim burme za muškarce. Ovo je vernički prsten za muškarce. Goca je jedan običan prankser i tela je meni da prankuje kao on meni kupuje prsten. Da. A ja kad sam to video... Šta? Ništa. A šta radiš to? Vernički prsten za muškarce. Ja sam teo da umrem. Zašto ja gledam sajtove gde su prstenja stano, koji ću prsten da kupim. I glavno, isto gledam inkognito da ti ne vidiš, da ti nemaš u istoriji. Da sam ja pročito prsten za muškarce. Bio sam samo, ah, na vreme. Kje si ti bolo? Teo sam ti to nađeš i da se istripuješ. Bura, sve nam sam se istripao. Stvarno. E, znači prije ću ja tebe zaprositi na ti mene, ko što ti nič nikad. I sad kad bi te zaprosio, mi izgledalo da se zaprosio zašto si mi ti isforsirala. Nije. Let it be, bro. Let it be. Ja sam mislio ti počela smeti. A šta si ti mislio kada si vidio s ovom prstenu? Ja kad sam vidio to prstenu, ja sam mislio sam ja retard ostavio. Da ćeš ti sve znati i sam upropastio celu ideju, cijelu prosudnu. Aj, ja to mislim su, to si ti tako nešto mislio. Da, ja se toliko iznervirao na sebe. Kako je moguće sam ostavio ovu stranicu? Aha. Ja mislim ti se naljutio na mene kao što ja tebe hoću da verim kao ti niste da izbaciš klip. I ja tebi onda posle toga danim kao aj izbacimo taj klip, izbacimo taj klip. Kao nemoj još, ne znaš šta znaš sve kao. I si istripao? Jes, srce mi stalo bilo. Stavaš ove. Znaš kako znam kad si istripao? Kad ovako uraš. Onda si istripao. Kad uzimaš screenshot. I to je bila priča o tome kako je Goca mene pokušao da prankuje da me zaprosi. Da. Evo, ja sam te prvo zaprosila, oh my god! Nisi, yes. Ti si meni prvo ostavila stranicu u web sajta, brate, s prštenjem. Nisi meni pitala ništa. Možda klekneš, sine moj. Možda klekneš. Pogledajte kako on ima razvijena ramena. Pogledajte kako je lik jak. Kako ga gleda intenzivno.